sati i 13 minuta pratiti jutarnji program televizije Valjevo Plus i kao što sam najavio, pričat ćemo o grejanju, malo je zahladnelo, ali ne toliko sad da se smrzamo, da drhtimo, da stavljamo kape, rukavice, vunene čarape i da se pripremamo za zimu, ali kako vreme ide, čini mi se da će toplana morati malo da se angažuje u tom pravcu. Dobrodošli su Zelim Zoranu Stepanoviću, direktoru javnog preduzeća, komunalnog preduzeća toplana Valjevo. Pa evo, kakva je situacija? Ja se pripremate polako da upalite mašine i da malo krene toplog vazduha i tople vode u radijatore u naseljima koje grejete? Pripremamo se, naravno. Kao što znate, grejna sezona počinje 15. oktobra, traje do 15. aprila. Naravno, mi moramo biti spremni da grejemo ukoliko za time bude bilo potrebe i ranije. Naime, od 1. oktobra imamo obavezu da grejemo ukoliko srednja dnevna temperatura dva dana uzastopno bude ispod 12 stepeni Celzijusa. Mi smo u ovoj nedelji praktično završavamo punjenje i, ajde da kažemo, hladne neke probe instalacije, a sada u zavisnosti od vremenskih uslova, naravno, moguće je čak i u sljedećoj nedelji da krenemo sa grejanjem, a da to iz ove pozicije još uvijek ne možemo sa sigurnošću tvrditi ni da hoćemo ni da nećemo, ali recimo u prošle godine mi smo sezonu startovali 9. oktobra, pretprošle godine mislim 5. oktobra, tako da definitivno i ove godine, ukoliko za tim bude bilo potrebe, krenut ćemo i ranije sa grejanjem. Prvi oktobar i u nedelju, znači to je u ponedeljak. U ponedeljak, da, da. Dobro, ali pre nego što se, ako se krene sa grejanjem, pretpostavljam da treba da obavite još neke probe da se zagreje malo i taj mazut koji će nas grejati. Jeste, jeste. Pre nego što se uopšte počne sa grejanjem, moramo, potrebno su nam možda dva dana da izvršimo početno, da kažem, zagrevanje mazuta, jer mazut u ovom nekom stanju na temperaturi od 20 stepeni ne može se sagorevati. On se nalazi u rezervoaru koji je zapremljen 1000 kubnih metara i potrebno ga je progrejati da bi uopšte moglo da se krene sa grejanjem. Mi planiramo da to progrevanje već krenemo u narednim danima kako bi bili spremni za početak grejne sezone. Oslanjate se naravno na Republički hidrometeorološki zavod i na prognoze koje stižu Republičkog hidrometeorološkog zavoda, tako? Pratimo i, da kažemo, sve dostupne prognoze u nameri da što preciznije predvidimo naše obaveze, odnosno start te grejne sezone. Evo, do sad nijednom nismo omanuli, tako da se nadam da će biti tako i ovega. Meteorolozi jesu, ali izgleda da vi niste. Evo, dakle, videli smo, jutro se bilo i hladnije, sada je trenutna temperatura na našem gradu je 6 stepeni, na Sjenici recimo -6, to je razlika 12 stepeni. Mi smo u letu, ako pogledamo na te krajeve, da je uvek krene nešto hladnije vreme, ali pretpostavljam da ćete recimo tek od sutra moći da znate, s obzirom da pratite prognoze, da li će se i šta dešavati. Ne možete danas pa sad. Pa naravno, mi ćemo sutra, kažemo zadnji radni dan ove nedelje, mi ćemo tada već moći da prognoziramo da li ćemo krenuti u ponedeljak, utorak ili sredu da grejemo. U principu mi uvek imamo dovoljno vremena jer je potrebno da imamo bar jedan ili dva dana sa srednjom dnevnom ispod 12 stepeni, tako da već kad vidimo da ima jedan ispod 12 stepeni srednja dnevna, onda možemo da prognoziramo da li će sljedeći biti takav, pa da krenemo, da kažem, treći dan. Gospodine Stepanoviću, kolika je iskorištenost kapaciteta kojima raspolaže toplana trenutno? Toplana trenutno ima kotao od 30 MW, ima kotao od 50 MW, oba su trenutno na mazut. Iskorišćenost, ja mislim da neka naša najveća potrošnja u podstanicama, odnosno korisnici, ne povlače, ja mislim, nikad više od 30 MW toplote. HFV4 je program koji je prošao, nije bilo kopanja, nije bilo raskopavanja ulica i postavljanja novih toplovoda, ako tako možemo da kažemo, odnosno instalacija za daljinsko grejanje. Znači, otprilike ste na istom nivou kao prošle godine što se tiče površine koju grejate, ne računamo bolnicu, a da će se ona priključiti. Pa ako sam ja, grejemo nešto, nekih oko 3% više nego prošle godine. Razgovori sa bolnicom i pregovori još uvek traju. Ja se iskreno nadam da će u narednih nekoliko dana biti realizovana ta, da kažem, neka aktivnost koja već dosta dugo traje. Naime, taj toplovod za zdravstveni centar je urađen pre 4-5 godina i
od tada traju pregovori sa bolnicom o njihovom priključenju. Ja se iskreno nadam da ćemo ove godine početi da grejemo bolnicu. Ako ni zbog čeg drugog, onda iz razloga što je cena mazuta na tržištu znatno veća nego što je to bio slučaj prošle i pretprošle godine. Tako da mislim, bilo je dosta rasprave oko toga da li se bolnici isplati ili ne isplati da se priključi na daljinski sistem grejanja. Mislim da sada nema nikakve dileme da je sada bolnici znatno finansijski isplativije i povoljnije da se greje preko daljinskog sistema grejanja nego u sobstvenoj reši. Kada ste u jednom od vaših gostovanja upravo u tom programu, kada smo upravo razgovarali isto o ovoj temi, dakle priključenje bolnice na daljinsko grejanje, pitao sam vas koliko je potrebno da se bolnica, dakle što se tiče toplane, priključi, rekli ste mi samo toliko koliko da dođe dežurna ekipa ili već ekipa koja treba da poveže za neki pola sata, sat već možda krene grejanje. Tako to i dalje stoji tako. Da, stoji tako, znači dovoljno je samo otvoriti ventile. Dobro. Ja znam da u bolnici ima određenih problema oko nabavke sredstava i ako, kako bih rekao, prijave troškova nadležnoj i republičkoj instituciji od koje zapravo bolnica je dobija novac. I tu mislim da je veliki problem. U stvari, jako je problem. Ako je, da, ja imam informacije da tu ima nekih problema, ali se nadam da će u najskorijem roku biti, u najbržem mogućem roku i to biti rešeno jer je grejna sezona praktično pred nama. Dakle, toplana u Valjevu, ne samo Valjevska toplana, radi kao i Hajduci od Mitrovdana do Đurđevdana, ali od Đurđevdana do Mitrovdana se obavljaju pripreme, da kažemo, i kontrola svih instalacija. Je li bilo potrebe da se nešto reparira, da se rekonstruiše? U kakvom stanju je? A naravno, uvek ima neki potreba da se vrši ili baždarenje opreme ili redovni servisi neke opreme. To je nešto što se radi svake van sezone, odnosno onom periodu kada toplana ne greje. Od nekih većih planova vezanih za ovu grejnu sezonu, jedan od najvećih investicija koje ćemo imati je da ugradimo na kotlu od 30 MW instalacije, odnosno neophodnu opremu da bismo u ovoj godini mogli, sem korišćenja mazuta, koristiti i komprimovani prirodni gaz. Malo pre sam pomenuo da je cena mazuta u ovoj godini dosta porasla u odnosu na prošlu i pretprošlu godinu, tako da smo još početkom godine razmišljali o mogućnosti da pređemo i na korišćenje komprimovanog prirodnog gasa. Jedan je razlog finansijske prirode, drugi razlog je i neke, ajde da kažemo, ekološki razlog. Naime, u Evropi je mazut kao energent davno zabranjen i to je nešto što definitivno očekuje i nas u nekoj budućnosti. Ne mogu sad reći da li je to za 2, 3 ili 4 godine, ali definitivno moramo razmišljati o tome da izbacimo u potpunosti mazut iz upotrebe. Rekli ste da vam treba određeno vreme da se čitava aparatura, da uslov rečeno, prilagodi grejanju i prijemu komprimovanog gasa. Zašto nije mogao da se uradi tokom ovih pauze od 6 meseci? Ja mislim pauze što se tiče grejanja. Jeste uradili nešto po tom pitanju do sada? Po pitanju nisam vas razumeo. Po pitanju aktiviranja zapravo grejanja, odnosno kotla i pripreme, dakle sve aparature koja bi mogla da pokrene grejanje na komprimovani gas. Pa problem je u tome što da bi vi to realizovali potrebno je da uradite i projektnu dokumentaciju, idejno rešenje, da dobijete lokacijske uslove, da pristupite izradi projekata, zatim da sprovedete proceduru nabavke, odnosno da raspišete tender, da prođe neki mesec dana, žalbeni rok i tako dalje. To je procedura koja traje dosta dugo. Ja bih voleo da smo mi to već završili, ali... A šta ste od svega toga što ste sada pomenuli, šta ste završili do sada? Znači, urađeno je idejno rešenje, dobijene su lokacijski uslovi, izrađuju se projekti, sprovedena je procedura tenderska, izabrani izvođač radova i u principu narednih nekoliko dana očekujemo početak radova na ugradnji opreme koja je potrebna da bismo na tom kotlu od 30 MW sagorevali komprimovani prirodni gas. Neki rok za završetak tih radova je kraj decembra ove godine i po tom, da kažem, nekom planu, u januaru mjesecu sljedeće godine ćemo svakako koristiti
komprimovani prirodni gas i taj januar je predviđen za, ajde da kažemo, za ispitivanje parametara rada kotla sa komprimovanim prirodnim gasom, kao i ispitivanje emisija štetnih gasova u atmosferu. Nama je cilj da tom instalacijom praktično te parametre, odnosno emisiju štetnih gasova u atmosferu, dovedemo ispod granica propisanih našim zakonom. Da li će uopšte na neki način uticati na kvalitet grejanja upravo te probe koje pominjate kada budu bile u januaru? Ne, definitivno nećemo dozvoliti da se bilo kakva naša aktivnost vezana za instalaciju novog energenta oseti u smislu slabije grejanja. Znači, prvenstvo ima da krajnji korisnici naše usluge budu zadovoljni. Da li će biti zadovoljni, baš što se tiče cena, koliko znam, ne pominja se, za saseba ne pominje poskupljenje grejanja. Imate li vi neke informacije koje nisu stigle do mene? Nemamo, u ovoj godini nema promene cena grejanja. E, dobro, da li se šta promenilo u odnosu na procenat dugovanja za grejanje? Pa mogu da kažem da smo naplatom u poslednje dve godine prilično zadovoljni. Taj stepen naplate je iznad 100%, koliko god to delovalo nelogično. Znači, uspevamo naplatiti tekuća, da kažemo, tekuća potraživanja, kao i ona koja su starija. Tako da smo u poslednje dve godine uspevali naplatiti u kalendarskoj godini nešto malo više nego što smo fakturisali. Šta se dešava sa onim koji godinama duguju, ali idu ta utuženja? To često se o tome priča kad god je sezona grejanja i dokle to ide. Pa ide, sva moguće, koristimo, da kažemo, sve moguće opcije. Od reprograma dugova, pretpostavljam. Da opominjemo korisnike koji ne izvršavaju svoje obaveze redovno, preko toga da nudimo mogućnost reprograma, odnosno da neki način pomognemo onim korisnicima koji ili privremeno ili neki duži rok nisu u mogućnosti da ispunjavaju sve obaveze. I naravno, ukoliko ništa ne pomogne od tih, da kažem, nekih blažih naših aktivnosti, onda pristupamo utuženjima. Odnos plaćanja, kada se govori plaćanju fizičkih i pravnih lica? Ne vidim tu neku razliku. U principu, ako pričamo o ukupnim dugovanjima, ukupna dugovanja stanovništva su znatno veća od dugovanja pravnih lica, ali ti procenti naplate su sada jako visoki i nema neke razlike. I da se vratimo na početak našeg razgovora, dakle, sve je spremno. Kad vremenski uslovi kažu da treba da se greje, tako to će toplana i poštovati. Tako je. Evo, dobro, jedva čekamo da počne da radi taj kotao na komprimovan gas. Vidjet ćemo koliko će to i da li će uticati na kvalitet vazduha u ovom našem lepom gradu na Kolubari, koji kada dođe zima i kada se malo izađe, pa čak dovoljno da se dođe i do paviljona kao da ide ko moru i nekom dimu. Valjda će to more biti malo bistrije. Malo, ali ima još mnogo aktivnosti da bi to bilo bistro. Hvala vam puno još jednom učešću u jutarnjem programu.